Evo nas, dragi gledaoci, naravno sa gospodinom Slobodanom Veličkovićem. U pitanju je bio eliksir, kao što već znate, i sa nama je, nastavljamo zapravo razgovor, gospodin Slobodan Petrović. Slobodane, vi ste vojno lice, to ste nam rekli. Civilno lice, ali pri vojsci. Ali u penziji. U penziji, što je još bolje. Imali ste problem, recite nam još jednom, koji je to bio problem sa sinusima? Mnogi imaju taj problem. Moj problem se praktično datira još od malena, odnosno od rođenja. Zbog anatomskog mog sastava prilikom rođenja ima se rascep usne i to se manifestovalo dugogodišnjim problemima koje se posle kasnije registrovalo preko devijacije nosnih nozdrva. I ako sam to operisao, to je sve i dalje bilo veći problem. Imao sam puno glavobolja u proteklih 20-30, da kažem skoro 50 godina života. Glavobolje, to je bitno da kažemo da je... Prvo počne od glavobolja, onda se napuni nos koji ne mogu da dišem i onda se više disao na usta umjesto na nos i onda se normalno sva infekcija koja se tu, da kažem, nataloži, spusti u ždelo i zazove upalu grla, a najgora varijanta je bila kad stiže na bronhitis, koje sam često puta imao. A Slobo, ovo su sve neki, kako se manifestuje problem sa sinusima? Ovo su sve simptomi koje nosi ovo vreme i godišnje doba, ono kad kažu ljudi promjena vremena, kiša, magla. Ali vidite, nije to problem. Problem je sekret. Ja uporno pričam da je problem sopstvenog organizma koji vi nemate imunitet, puni ste sekreta. I kad smo sekret očistili, odmah je došlo do poboljšanja. I gospodin je uradio nešto što je to dobro. Kapi za nos, kapi za uši, sirup pribio, sirup milosrdni anđeo i idemo da očistimo organizam i da to bude dobro. Meni je uvek važno šta ljudi kažu, šta narod kaže. Zato i čovjek tu da kaže, ja ću pričati samo o kvalitetu, ja ću pričati samo onome što mi možemo, a tu su ljudi da kažu svoje. Vi ste godinama na terenu. Znači, i u planini, i na brdu, i u dolini. Znamo kakav je zimi terenski rad. Kako ste vama to sve manifesto i kako vam je pomogao bio eliksir? Manifestovalo se tako što su, rekao sam, bile snažne glavobolje koje sam znali da zazovu čak i normalno da dođe do temperature i koje je praktično onemogući u normalnom radu. Pa sam često puta bio i na bolovanju zbog tih upornih procesa sinusa. I onda normalno lekar u domu zdravlja i najčešće prepiše antibiotike. To bude jedno vreme dobro, pa se kao privredno smiri i opet posle tako u staru. Vi ste se nagutali antibiotika, to je pojma. Dosta. U životu sam dosta popio antibiotika, a posebno najveći problem koji se to pojavio, to je jesen zima. Kad dođe letnje vreme, proleće nekako je lakše, ali jesen zima, to je bilo jako teško. I kako vam je i za koliko vremena pomogao bio eliksir? Vidite sad ovako, zašto sam se odlučio za bio eliksir? To je vrlo bitna stvar. Pošto puno pratim Happy televiziju, Kopernikus, vidio sam gospodina Veličkovića koji je više puta gostovao i mogu da vam kažem da je izuzetno mene ganulo više puta određene stvari koje je njegova kompanija bio eliksir i on lično pomogao ljudima, pogotovo kad se u pitanju mala deca i kad vidim fotografije pre i posle. Onda sam došao do zaključka, pa zašto ne bih ja probao da odem? Mislim, ja sam bio malo skeptik u početku. Rekao, šta me košta, mislim, a imam problema, mislim, a sve više i više se to iskazuje. I jednog dana sam normalno otišao i došao sam u bio eliksir i objasnio sam problem, o čemu se radi. Evo vidite, ja sad koristim, danas je 11. 12. dan, kako koristim ove kapi za nos. Dobro. To je nevjerojatno, mislim, uvijek kad ustanete, to samo curi, moram, samo da imam non stop ove maramice, da bi to moglo da se smiri u toku dana praktično. I sad šta sam primijetio? Prvi dan, dva, malo je bilo iritacije, pošto to dok se ne prilagodio organizam, a sad praktično vrlo lakše dišem i nema da osjetim da mi je malo ranije znao nekad da se malo slije dole, pa tako osjetite da malo škripe, mislim, bronhije, što toga više ne osjećam sad. E sad, normalno... Na nos lakše dišem. Lakše dišem, jes da imam tu devijaciju, ali ja ću to ponoviti sigurno za jedno pola godine ponovo, ali sadašnje stanje je za mene kao nebo i zemlje. Mislim, ali zahvaljujući bio eliksiru i gospodinu Veličkoviću koji mi je omogućio. Drugo, mogu da kažem još i ovo, što je vrlo bitno i što je vrlo važno. Ljudi se malo plaše i se malo su skeptici kad gledaju
Pa kako to obično dođe, kaže gospodin... To smo htjeli da kažemo samo za kraj. Mnogo je raznih proizvoda Slobodane i jako je teško odabrati onaj koji je pravi. Mnogo ima i lažnih i zato se ljudi plaše, kao i gospodin rekao je, ja sam se plašio da zovnem Slobodana. Pa malo sam bio... Ne ujeda. Da, nema potrebe. Evo vidite, ljudi pričaju to. Proizvodi su dobri. Evropska unija ih je prihvatila, ceo svet je prihvatio, zašto da ne? Lek je u Srbiji, ljudi dođite, da ohrabrimo ljude da mogu da normalno dišu, da nemaju glavobolja, da nemaju prehlade. Ljudi koji se bave javnim životom, smeta, to je jako velika tegoba. Nemaju potrebe za tim, neka dođu u Bioeliksir i rešit ćemo to. Hvala vam mnogo na ovim informacijama. Moramo sad ovdje da završimo, pa ćemo sljedeći put da nastavimo dalje. To bi bilo to što se tiče Bioeliksira. A nastavimo dalje s programom. Hvala.